No, je bi trebao malo da se odmorim sad. Kažu, ti idi napred. Vidiš li? Da. Ora da da. Da, vaš. E, bre, samo. Hajde, da igra, da, Zoran, to što nas igrao Partizana? Ne, kak i Zoran, to je Jerzi, Kako si prezivaš? Đokić. Đokić. Dao sam ti karticu, piše na njoj. Ajde, da. Ako nisi bacio. Tako. Krozak je pusti, Krozak je pusti. Bravo, bravo, bravo. Samo da je pusti loptu Krozak, ispade ko se gura. Ha, ha, ha. Ajde, pusti loptu Krozak. Ispade golman ko se gura, dao bi gol. Ne znam da pričaš njemu. Bugi, taj pored tebe. Hvala te, Klinz, imaš dobar dres, ti ništa. Sad izađi odmah na njega. Bombaj to na prvu. Može! Vrati, vrati! Čukjela, na pola, čukjela! Snimi otra. Snimao sam, stavit ću na, što kažu sam roce, YouTube. Sada samo sam sekao. Posebno penale od poluvremena, da bi mi trebala baterija duže da snimi dalje. Jesi vidi? Ja. Sudija, stoji kesu, sudija. Bravo, Boba, bravo. Ajo, divla je zadnji. Mogu si pasti, bo. Evo više to, ej! Ovo je tebo svira faul. Prednost. Bravo, Džomla! Bravo! 2-0 za Đura Pandura. Ajde,
Šta se je prikupio? Prikupio se i kutiće, ja? Pa družina, banda. Naša generacija je. Nego da im krenite, svišno mi se kome, samo te čase, ovi klinci izdobu. Sajte vidi. Sajte vidi Mišu, majku. Ja ne vidim, pa da su im dali. Doveri jesu li, ali ja ne vidim. Nije Petrovka onaj mali. Jeste. Brat je bol. Nije, ovo. Ovo su radi. Jeste. Ne tako, ne tako. Sajte, sajte ruku. Lajve, sajte. Radi u Mečikani, ide na moj gazan, kopeć. Stane, pa da moj nabije. Ajde, ukrsi. Alo, Petrovka. A? Uzmutam se posadno. Roma, još šest. Raširi ruku, jeboj. Stavi nogu pred moje. Bore, ne tako, ovako. Ovako, vidiš, kao ovo. Ovako, jeboj. Mogu ja? Mogu brza. Ajde. Jes, jes. Ne, tako, jeboj. Aj, aj, aj. Ko će koga izbaziti jedno teže? Jedan proti drugo, ajde. Samo da pomeri obe noge. E da, da ti pomeri obe noge. Gure ga napred, nazad, busi ga. Tako ćete se malo. Moj da gura, samo ruka u ruci da, se, da stoji. Samo da se držite rukom. Samo rukama, ništa drugo da ne dirate. Ne rade. Ko koga istera izravno teže s obema nogama. Okreni se, igraj. Bravo! Bravo! 3-0 za Đura Pandura. Bravo. Je čepe, nego što je čepe. Ajde, ajde! Mateo, ti sam, ne, pomalo. Sam. Go. Samo po strani, šta po sredi. Ti odi, da si daj lukti metove. Ti ima Darka! Ajde, ajde! Ovo su kri. Evo, dar za meda. Dobro, hvala. Nije bolje, se prošli. Ajde Krstanijeviću. Pobedio. Ja sam pobedio čepa. Ne znam. Ne, nije čepa, nego ono što sam rekao ja. Bravo! Ajmo! Ne stojko! Kako si ispravio, ispravio? 4-0 za Đura Pandura. Za Đura Pandura. Nemam pojma. Vidi, pitaj zapisnik tamo. Ko je taj? Ovi što pišu tamo. Mogu ja da idem da slikam? Sačkaj, sačkaj, samo da budu. Nemoj da mi, nemoj da mi to. Ti nisi. Dobro. Bar vama pomijenu. Nije slika, nije slika, nije slika. Pa ne, si naučio, obe si ide oko vrata. Nije, to, tako, slika mene. Kako se nabiji, aha, ovdje, tako. Kako slika mene. Dobro, stik se davilo. Nije. Ovdje uključuješ. Primačenješ, odmačenješ, gledaš kroz ovo. Slika mene, a gdje da slikam? Ovdje okidaš na ovo. Mene, na ovo. To sivo, jeste, taj kružić. Slika me. Pet, nula za Đura Pandura. Daj, uslikamo da su. Kad ne si, pokaži zube, aj. Ja nemam. Mislim da je oburek s kapisnula, vidiš zima? Da vidim kakva je kamera. Evo kamera je fotoaparat. Evo nema. Obe se akura. A ne voliš imaš jedinice u školi, pa zato si izvadio to, jel? Izvadio zube da nema jedinice. Šest, nula za Đura Pandura. Ovo
Ljudi, žrtvo! Daj, daj, daj. Da, će biti se. Ne znači ako da neće, možda daj. Kraj. Znači.